Teodora Marković i Mateja Matković. Teodora nam dolazi iz Niša, Mateja nam dolazi iz Đakova, iz Hrvatske. Teodora je u timu Viki Miljković, peva prvu pesmu Biši dragi, Aleksandar Radović. Ovde pored mene je Teodorina mama. Da. Dobrodošli. Hvala. Da vidimo šta je vaša ćerka radila. U stvari, da, to je Niš i Vlasotince u stvari, tako? Da, relacija. A i Viki iz Niša. Da. Znači, komšijski mentor, a? Komšijski mentor. Dobro. Moj bivši dragi, samo za tebe ovu pesmu pišem. Od kada te nema, konačno mogu slobodno da dišem. Znao si reći da ne umem sama, da si mnogo bolji. Boja, pa to je što smo vratili. Konačno može biti ti po volji sve. Moj bivši dragi anđel, nikad nisam bila mlada. Zbog tebe sam bela, stavila krila, spremna da se nadam. Da značeš da ceniš to što se trudim da ti budem bolja. Al ništa od toga, toliko ljubavi bez izazova. Moj dragi, bivši dragi, više te ne volim. Kad čujem za te, hvala Teodora. Odlazimo do Đakova, Đakova u Hrvatskoj. Ovde je Mateja Matković na sceni. I krasno klinca. Pored mene je Matejina mama, dobrodošli. Posao stalan i kućnog mesinca. Gdje je ljubav naša? Ti život grabiš, al za mene ostale tek su uspomene. E, moj Saša, jeste mogli da zamislite da će ćerka pevati sa Sašom Popovićem jedan put? Nikako. Hvala. Bilo je to Mateja Matković iz Đakova. Za sada jedan glas Aleksandar Milić Mili je dao. Idemo dalje. Bitanga i princeza, ali ne originalna verzija Bijelo dugme, nego obrada Jelena Tomašić. Luda noć, ti si momak na lošem glasovom gradu, ako sam ja. Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi. A mene traže, voleće već.
ćeš otić, otić iz ovog smešnog grada. I sad me pusti da spava. Ponosti. Jako. Uvek. Na nju. Luda noć, ti si momak na lošem glasom grado ko sam ja. Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi. A mene traže, ono će već. A mene traže, šta će tata reć? Ne, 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 bitanga i princeza par. Aaaa, ne ide to. Ide, ne ide, ide za sada Teodora 4 glasa, Mateo ulazi u svoju drugu pesmu sa 1 glasom. Tradicional, pazi ovo, mislim da nije nikad bilo Zezama Granda. Lepetije, Zagorje zelene, Zagorje zelene, Zagorje zelene. Lepetije, lepetije, Zagorje zelene, još je lepši beli Zagreb grad. Sira, putra, vrhnja, mleka, jajca i krompira. Sve to vozim, beli Zagreb grad. Pa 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 par par pa pa par par pa pa par par pa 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 par par pa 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 par par pa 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 par par pa pa par par pa pa par par pa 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 par par pa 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 pa. A jedinica! Deši jenkec, deši jenkec, suh ti bu po begel, suh ti bu po begel, suh ti bu po begel. Deši jenkec, deši jenkec, suh ti bu po begel, ne boš videl, beli Zagreb grad. Evo, 5-5 i dole. Neverovatno, 6-6. Evo, vidite. Dobro, Marija, ja sam ostavio mogućnost da Marija odredi ko će da ide dalje. Zato što ovde niko nema petlju da glasa poslednji. Niko! Ima petlju poslu preglasavanja. Čuti, bre, ti. Čuti. Ja imam, pa mi posle mozak popio. Ne, ovo je fenomenalno, čekajte, ali zabavili smo se, ljudi, nemojte. Tako, odlično, 12. Teodora Marković, 18 godina iz Niša, kandidatkinja broj 1. A kandidatkinja broj 2, Mateja Matković, 24 godine, iz Đakova, Hrvatska. O, dobro, ovu pesmu nismo nikada čuli. Ali ovo nije šest. Ne, ovo je ozbiljno, lepo, zezanje i zabava, svaka čast, Ana. Pa to Ana, i treba. Ma svaka čast za odabir pesama. Pa sad glasaj. Ovo je ludilo, stvarno. Da. Pa sad dobro. Glasaj i preglasaj. Lepe ti je, Zagorje zelena, još lepši beli Zagreb naš, ali svi hrle k nam u Beograd. Dobro, ugasite tastere svi, molim vas, morate sad ugasiti tako. Idemo na preglasavanje, prema tome 3-4 sata. Ja sam odlučio. Jel sam ja? Ti si.
Sad ja moje čizmice da pokažem malo. E, moja Ana. Pošto prošle subote e, nisam. E, moja Ana. Upevana pesma, e, moj Saša. E, moja Ana. I ja. Bravo. Čekam te. Moja si i Božika. A ja tebe čekam. Moja i Božija. Ja prema tome čekam. Sa 4-2 ide kandidatkinja pod rednim brojem 1, Teodora Marković. Bravo, bravo, bravo. Inače, da kažemo, Teodoru Marković smo vratili, ona je u onom prvom krugu čak ispala, pa je ostalo dva mesta, ona je jedna od ta dva mesta zauzela, vratila se. Koliko si Teodora imala u prošlom krugu glasova? 6. Evo ga i sada, 6. Mateja, koliko si imala u prošlom krugu glasova? Isto 6. Šest je imala, da. Stvarno? Da. Pa dobro je, bravo. Ali dobro, vidi, ovde... ovde ćeš u baražu ponovo pevati... Bijeli Zagreb grad. Znaš, prema tome, još jednom će se čuti ta pesma. A zato dobro. Si ti... Ne, pa šta, mogo sam da bude 3-3, pa onda da se natežemo tu. Ali, evo, da čujemo šta kaže gospodin iz Osijeka. Aha, e, hvala. Gle, Teodora, moram da ti kažem, ti si za mene onako neko otkrovenje i bez obzira kako budeš prolazila kroz ovo takmičenje ili daleko došla ili stala negde, gledaj, tebi je, mesto ti je na bini. Jer ta tvoja prezentnost i ta tvoja boja, ta razgovetnost kojom ti nekako šalješ kad pevaš, pogotovo te niske vokale, kako to kristalno jasno zvuči, to je užasno retko. Znači, tvoj sigurno put je u ovom poslu, u bilo kojoj formi, da li je pevač, da li je voditelj, da li je... Ovako izgledaš, mogla bi Euroviziju da vodiš, što se mene tiče. I to je meni tako delovalo pitko, smirujuće, da sam oduševljen. Hvala vam puno. A što se tiče moje Slavonke, a tebi svaka čast. Svaka čast na više, iz više razloga... Prvo što si donijela nešto novo, drugo što si se tako sredila, baš kako ovaj show traži i mi jedva čekamo da neko tako dođe, a treće, uopšte nisu lake numere bile za izvoditi sa ovom tvojom koreografijom, sa tim čučnjivima, sa okretima, ovo sve, ti dalje nisi napravila ni jednu grešku. I to je, ja mislim, apsolutno zasluženih 6 glasova. Svaka čast, obe devojke, samo nastavite tako. Hvala. Mesto vam je upravo tu gde jeste. Dobro, Đole. Kandidatkinja broj 2, program koji se nije izvodio u takmičenju od kad sam ja ovde nikada, neverovatna gracioznost, neverovatna tačnost i kad je pokret u pitanju i kad je prostor u pitanju, umeš da držiš dah. Jesi ti baviš nekim sportom ili si se bavila? Bavila sam se 9 godina tenisom, 3 godine plivanje i atletika, ali trenutno sam u teretani. To se vidi i to se osjeća i tekako jako bitna disciplina za svakog pevača. To je to držanje daha i ti si tu fenomenalna. I kako da ti kažem, bit će mi uživanje da kad budem gledao baraž vidim još jednom tebe u celoj toj priči sa tom drugom pesmom. Nadam se, mislim da ti problem nemaš, a kandidatkinja broj 1, slab sam na tebe. Od samog početka, iz nekih potpuno neobjašnjivih razloga, toliko malo godina, toliko damskog u sebi, to je ono što je presudilo da ti dam glas. Dobro. Hvala. Pitanje za Mateju. Ti imaš dve brze pesme, koju ćeš da pevaš u baražu? Prvu ili drugu? Možeš sama da odlučiš. Molim te drugu. Drugu. Da, bome bre. A? Druga. Ceco. Pa evo ovako. Teodora... ti si naše iskupljenje. Ti si bila izbačena pa vraćena i mnogo mi je drago što svaki put iz kruga u krug pokazuješ tvoj raskošni talenat i ja imam samo jednu primetbu. To lepo lice, hoću na bini da je nasmejano. Nemam drugu zamerku, ti si meni odlična. Odlična i jesi, imaš i držanje, imaš samo 18 godina, imaš to lepo ženstveno držanje, baš si onako lutkica. Što se druge kandidatkinje tiče, Mateje, stvarno si osveženje bila na bini, ja sam i tebi dala glas, obe ste mi šestice, nema greške. Osveženje na bini, potpuno si bila drugačija, potpuno ste neuporedive, jednostavno, svaka za sebe, da, ima svoj pristup muzici i način izvođenja i ponašanja na sceni, a obe perfektne po meni. Čestitam obema i srećno dalje. Hvala lijepo. Dobro, Maro. Pa manje više je sve rečeno. Okej mi je bilo.
Eto, da nisam dala ovoj dva glasa, vjerovatno bi ovdje pala atomska bomba, tako da... Pa ne bi, da ti kažeš. Jel da? Ne. Toliko bi, vam je. Boga mi. To uvek kažu, da. I Viki je bar iskrena. Ne baca bombe. Bi. Dobre su bile, Viki. Kandidatkinja broj 1 je bila dobra, što se tiče interpretacije, sve na mestu. Dvojka je donela zabavu i to je okej. Okay. Dobro. Poenta ovog šova je i da budeš dobar, a i da doneseš tako zabavu. Je, tako je. Naravno. Snežana? Njih dve su apsolutno ispunile sve ono što zahteva ovo takmičenje i ovaj natpis i za njih dve. Ja sam samo dala prednost devojci broj 1 zbog težine repertoara. Inače, zaista je bilo lepo i gledati vas i slušati vas obe. Dobro. Hvala puno. Ana? Teodora, jel? Čestitam. A ne moraš oprvati. Čestitam, pa hoću da čestitam. Dobro. Curi, čujem da je bila i outsider i da je vraćena i ovo je stvarno veliki uspeh za nju. Što se tebe, Matea, moja lepa, tiče, najprej želim da se zahvalim i Milošu, koji nam je uradio ovu drugu matricu sa 5 modulacija, je li tako? Sa 5 modulacija, bravo Miloše. On je to spakovao na svoj način. Bila si divna, koreografija, sve je bilo perfektno. Daj hvala sve od sebe u baražu. Hoće. Da, inače, samo da kažemo, Ana često pominje Miloša Markovića, da kažemo da je, koji radi sa njom, da je to sin od našeg poznatog pevača Čede Markovića, koga je. Pozdravljamo ovog puta. Divan momak, i divan to, momak. Eto, čisto da kažemo da je to... Iver ne pada daleko od klade. Pretalentovan tako, jedan dečko. Evo, tu pozdravljamo i Ivanu... Pleters. Ivana Peters, a Đole stalno zove Ivana... Pleters, da. Pletersing grupa. Ali Ivana je divna jedna, divna. Panthers, da. Dobro, i da čujemo sada Božurku. Božurka, nisam hurikanka, dobro. Pa neka cijela. Biću kratka. Viki, izvoli Viki. Sve čestitke, devojke, obe ste bile fantastične. Matea... Jako mi se dopao repertoar i kako stvarno? Izgledaš. A šta da sam glasao za dvojku i da sam preglasao? Obesila bi te. Eto ti ga sam. Obesila bi te, barem sam iskrena. Jao, znači. Sale, kolju, pa što to nisi? Ne. Neka ovako... E, sad mi je krivo što nisam pustio dvojku, majke mi. Pa imaš baraž, pa je pusti. Ajmo. Tako ne, je. Ali ovo bi mi bilo sada baš... Ne. Ovako smo, no, kako se kaže, ovce na broju, sve mirni smo mnogo. Teodora, na tebe sam ponosna. Jesi vraćena, verovatno si nepravedno bila ispala sa strane svih nas i drago mi je da si ti to opravdala. Da ti to iz kruga u krugu ovaj pokazuješ, trudiš se i radiš, a ja obećavam da ćemo biti još bolje. Hvala vam. Dobro, Matea, ne znam kako ćeš proći u baražu, ali da si izabrala dve interesantne pesme i da si nas zabavila, svaka ti čast. Bori se u baražu, to ti je to. Hvala lijepo. Hvala vam.